Maja Pavlović, novinarka i vlasnica Novosadskog kanala 9, koja već 18 dana štrajkuje glađu po treći put u godinu dana, susrešće se sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, kome će ponoviti svoje zahteve. Očekivanja, kaže, nema. S obzirom da je ovo već treći put, ja ne smem da odustanem i da prekinem moj štrajk glađu dok mi neko rešenje ne nađemo. Očekivanja nemam. Čovek se onda razočara kada nešto očekuje. Mi smo naše zahteve izneli, dostavili smo ih predsedniku i ja verujem da će on pažljivo sve da pročita i da nam da neki pametan savjet i instrukciju kako dalje. Ona nema nameru da prekine štrajk glađu dok se ne ponude konkretna rešenja. U nebrojeno navrata je pokušavala da putem nadležnih institucija reši sporna pitanja. Međutim, ni razgovorom sa predsjednicom vlade Srbije Anom Brnabić ništa nije rešeno. Mi smo prvo pokušali sistem da pokrenemo kroz pravosudne organe, pa to nije išlo. Onda smo pokušali da ga pokrenemo obraćajući se ministarstvima, pa ni tu nismo uspeli. Onda smo se obratili premijerki i ona je rekla da je bespomoćna i sada idemo kod predsednika da vidimo kakav on to savet i neku instrukciju može da nam da na koji način da idemo dalje. Ključni zahtevi Maje Pavlović su da se smanje prevelike tarife koje lokalni RTV emiteri moraju da plaćaju organizaciji proizvođača fonograma Srbije, organizaciji muzičkih autora Srbije Sokoj, regulatornom telu za elektronske medije, ali i javnom preduzeću emisiona tehnika i veze.